Nekadašnji učesnici radnih akcija pokrenuli su inicijativu da se ovog proleća očisti kanal Kupinac. Godinama unazad deo kanala koji prolazi kroz naselje Rvati nije čišćen, tako da je neophodno očistiti ovaj prostor, pre svega zbog ljudi koji žive u blizini. Akciju je podržala opština Obrenovac, koja je preuzela dalju organizaciju. Ja pozivam sve naše sugrađane, javna preduzeća i sve ostale društvene ustanove da uzmu učešće u akciji, radnoj akciji koju gradska opština Obrenovac organizuje u subotu 6. aprila. Skup je u 10 časova ispred Doma kulture, odakle će se krenuti do kanala Kupinac i tu ćemo vršiti raspored ljudi ko će u kojem sektoru da radi, tako da je planirano do 15 časova da se završi. Opet kažem, valjda će nas ove subote poslužiti lepo vreme, pošto je prošle subote, kako je bila planirana ova akcija, bilo veoma loše vreme, tako da se nadam i lepom vremenu. Jedan deo kanala moraće da se očisti uz pomoć mehanizacije. Ja se ovom prilikom zahvaljujem našim javnim preduzećima, posebno javnom komunalnom preduzeću i komunalnom preduzeću vodovod i kanalizacija, gde će nam oni ustupiti svoju mehanizaciju za uklanjanje ovog šiblja, šuta, i imamo pročišćavanje kanala Kupinac kod zgrade Helpa, gde će nam biti potrebna mehanizacija, tako da se ovom još jednom prilikom se zahvaljujem javnim preduzećima na učešću. Kanal će se čistiti u drugom delu Kupinačke ulice kao i u blizini Helpove zgrade. Učesnici akcije trebalo bi da očiste 400 metara kanala.